Ćao svima i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo pokušati da objasnimo jedno od čestih pitanja, a to je kako se kretati kroz akorde. Odnosno, na osnovu prvog akorda, kuda se kretati i koji su moguće kombinacije akorda. Pitanje je dosta teško jer zavisi onako kako je kompozitor komponovao tu numeru, šta je on mislio, kako je mislio, ali da kažemo postoje čak i neke šeme koje ćemo obraditi u nekom drugom videu, ali ovdje ćemo objasniti, da kažemo, neki princip kretanja. Uzet ćemo, na primjer, C-mol akord. Može da bude bilo koji akord, C-dur, G-dur, F-dur, nebitno je, ali da kažemo C-mol. Ukoliko imamo C-mol, da kažemo prvo šta ne može, u suštini. Kada sviramo C-mol, retko kad će se desiti da sviramo A-dur posle toga. Izuzetno ako je neka, da kažemo, čudnija kompozicija. Posle C-mola retko će doći A-dur, retko će doći E-dur. To su otprilike dva akorda koji retko dolaze. E sad, na primjer, šta može da dođe kod C-mol? Možemo da dođemo da krenemo neku šemu. C-mol, B-dur, As-dur ili Gis-dur, G-dur. Pa druga šema je, na primjer, C-mol, As-dur, D7, G-dur. Pa treća je C-mol ili četvrta koja god već, C-mol, F-mol, B-dur, S-dur, S-dur ili Dis-dur, na primjer. Ili C-mol, F-dur, As-dur, G-dur. Znači, to su sve, da kažemo, neki akordi koji u bilo kom kontekstu, u bilo kojoj muzici mogu da dođu. Opet ponavljam, retko će se desiti C-mol da dođe A-dur ili E-dur. Dešava se da će i Cis-dur ili Cis-mol pogotovo retko doći. Znači, C-mol pa Cis-mol je jako retko, skoro nemoguće. C-mol pa Cis-dur je dosta moguće. C-mol pa Es-dur je dosta moguće. C-mol pa S-mol ili Dis-mol nije tako česta pojava da će moći da dođe. Ali, posle C-mola može doći B-dur, može doći As-dur, može doći G-dur, može doći F-dur, može doći S-dur, može doći D-dur, može doći čak i A-mol ponekad, ali ne tako često. Da rezimiramo još jednom ovako. Posle C-mola, ajde da kažemo ovako, može doći G-dur, G-mol, As-dur ili Gis-dur, As-mol jako retko, F-dur ili F-mol, B-dur, B-mol može, ali dosta ređe, Cis-dur ponekad, Cis-mol skoro nikad, A-dur jako retko, skoro nikad, A-mol posle C-mola jako teško, E-dur baš retko, skoro nikad, takođe i E-mol. Eto, to su neke šeme, da kažemo, kuda se krećete. Uzeo sam primjer jednog akorda, možete pomeriti to isto na D-molu. Znači, malo pogledate i vizualno. Znači, ako je ovde bio C-mol, As-dur, D7, G-dur, uzmemo D-mol, D-mol, B-dur, E7, A-dur. Isti je prstored. Vidjet ćemo, ako bude nekih potreba, daćemo možda i neki primer kretanja. Ako vam zatreba, vi pišite u komentarima. Ja ću se potruditi da na što više komentara odgovorim, jer ne mogu bukvalno na sve. Trudim se, ali nekad vreme ne dozvoljava, ali svakako nas možete kontaktirati i postaviti pitanje. Eto, ukoliko nešto vas zanima dodatno, slobodno nam pišite, a tu smo za vas da vam odgovorim. Hvala i vidimo se uskoro u novoj lekciji.